Deveta samostalna izložba Našem gradu od srca u organizaciji udruženja Moj svet otvorena je 12. oktobra u galeriji Kuće Vojnović. Već smo tim koji je uigran u ovu celokupnu priču, tako da pripreme nisu teške, a što se radova tiče, rade se preko cele godine, nešto i od ranije. Imamo i tako da se tu punjavamo, uglavnom je to ta priča. Eto, ova deveta izložba je posvećena oslobođenju Inđije, znači posvetili smo je našem gradu sa velikim, onako, od srca stvarno, i deca se svake godine raduju jednako isto kao i ranije. Kako izgleda družiti se sa članovima udruženja, objašnjava predsjednik aktiva mladih. U udruženju Moj svet sam od pre 2-3 godine. Intenzivno se družim sa njima svakog radnog dana i subote i učestvujem pomalo u ovim njihovim radovima. Iskreno, krenuo sam da bih njih upoznao kao njih, a u stvari sam ja upoznao sebe. U radovima učestvujem veoma malo, koliko samo da naučim kako oni to rade i veoma interesantno rade. Njihov uspeh veoma mi znači jer su puni sreće tada i zrače nekako svojim osmesima, tim malim slatkim, tako da i mene čine veselim i izlače svu negativnu energiju iz mene. Izložba će trajati do 15. oktobra i prodajnog je karaktera. Sav prikupljen prihod iskoristit će se za materijal potreban za rad udruženja.